Radi za radi je online platforma koja pomaže ljudima u Beogradu koji nemaju dovoljno vremena da pronađu odgovarajuću osobu iz najbliže okoline za održavanje domaćinstva. Nas je inspirisalo da krenemo da se bavimo ovim projektom, to što smo vidjeli u inostranstvu slične platforme koje vrlo dobro funkcionišu i poprilično su popularne, a na našim prostorima toga nema. I shvatili smo da u gradovima kao što je Beograd sve manje vremena je za slobodno vreme, za stvari koje volimo da radimo jer smo konstantno pretrpani poslom i obavezama, tako da pokušavamo na ovaj način da rešimo taj problem. Možemo se pohvaliti da smo jedni od prvih u Srbiji koji su dobili odobrenje od Narodne banke za integrisanje online plaćanja, tako da kompletno možete da platite uslugu online preko naše platforme, znači nema keša, što je poprilično inovativno za održavanje kuće, čišćenje i popravke u Srbiji. Takođe, kako bismo poboljšali iskustvo naših korisnika, koristimo tehnologije poput machine learninga i big data. Naša usluga se najviše može iskoristiti u gradovima koji su milionski, gde je potreba za slobodnim vremenom jako velika jer ljudi su najzauzetiji. Tako da su milionski gradovi na Balkanu i gradovi u Evropi nama jedno od najatraktivnijih tržišta. Evropa je možda više atraktivna zbog toga što je već edukovana, u smislu digitalizovana, ali mi se trudimo da kroz našu platformu i sve ono što radimo edukujemo tržište i omogućimo baš ljudima u Srbiji i na Balkanu ovako nešto. Izlazak na tržište je bio i planiran, ali takođe i nije sve bilo savršeno u tom trenutku, što i nije poenta. Poenta je da smo sa nekim minimalnim proizvodom izašli, predstavili smo se potencijalnim kupcima i na taj način počeli da učimo o njihovim potrebama i nadograđivali proizvod. Tako da mnogo je velika razlika između onoga sa čime smo izašli na tržište i ovoga što imamo sad. Prvi izazov sa kojim smo se suočili u realizaciji ove ideje je bio nedostatak financija, te smo svi osnivači morali da radimo paralelne poslove, tako da nismo mogli možda dovoljno vremena da posvetimo ovome na početku. Drugi izazov je bio, naravno, kad god ste inovativni, morate da edukujete tržište. Naše tržište još uvijek nije naviklo na online načine koje mi nudimo, tako da dosta vremena provodimo tako što objašnjavamo našim korisnicima koje su njegove prednosti i šta kod nas tačno može da dobije. Mi sebe vidimo u Radi za Radi kao lidera na tržištu Balkana najpre, a takođe lidera i u Evropi, zato što naša usluga kao i platforma jesu jedna od najinovativnijih usluga na Balkanu. Takođe vidimo sebe i za 5 godina kao jednog od pokretača i mnogih drugih inovativnih projekata i takođe pomoći ljudima i ženama najviše što u Srbiji i na Balkanu da se pokrenu u cilju ostvarenja svojih ličnih preferencija, da li je to preduzetništvo ili neki drugi razvoj karijere, ali prosto da ih podstaknemo da se pokrenu i budu proaktivni. Srbija je zemlja inovacija najprije zbog velikog broja mladih ljudi, zbog toga što su svi mladi spremni da uče, vrijedni su, trude se da steknu nova znanja i da ta ista znanja primene u praksi. Takođe imamo jako veliki broj nezaposlenih ljudi koji su spremni da se preorijentišu i da promene svoj način života i da pomognu svojoj okolini. Spremni smo zbog toga što je Srbija i zemlja koja ima jako dosta problema koje je potrebno rešiti, a sigurno možemo inovacijama da ih rešimo.